Imali smo... Johnny Štulić, mislim. Kako si dobio? Je li on pristao na intervju taj uopće? Ili su to snimali na ovako malo... Nisam ja to radio, radio Aleksandar, nisam upoznat za detaljima. On nije 100% pristao, međutim, Johnny Štulić je rekao nešto sarkastično Aleksandru, znaš kako, meni kradu diskove i objavljuju bez moje dozvole, kradu mi knjige, pa što ti ne bi, i ti ćeš možda biti džubre koji će objaviti ovaj razgovor. E sada, kako se zove, ja ne znam da li, šta je on tačno pričao sa njim, jer ja ne znam, ja sam, znam ono što ima na YouTube-u, nije on meni puštao 100% šta tu ima. Ja sam slušao, na YouTube-u je dosta, Johnny Štulić ovako dosta nepovezan lik, ajmo to tako reći. Pa dobro, jeste, ali uglavnom, mislim da je svakako Aleksandar smatrao da je jako bitno da javnost čuje Johnnyja Štulića. Fenomenalno, Aleksandru treba spomenuti dića, ali Johnny Štulić, me razočarao, meni je Aleksandar bio odličan, ali Johnny Štulić mi je bio razočaranje. Da, ali u odbranu Johnny Štulića, kad se rekao ako, zove... Neću reći, ne slažem se s nekim njegovim ideologijama, ali to je nebitno, čim se ja slažem, ne. Nego konstrukt načina njegovog razgovora, znaš, malo mi to onako... Dobro, možda je onako pričao o zavaljenu fotelji, ono lupeta. Da, ne, možda... ali tok mislim je čudan, to ti hoću reći. Pa dobro, možda, ne znam, on je legenda svakako, tako da je veliko poštovanje za Johnnyja Štulića. Da, Novi Zagreb, ja se, mislim, mi ne možemo tako nešto raditi, ja bih ga volio dovesti ovdje u studio, ali čovjek ne želi doći ovdje. Ne, čovjek ne želi doći nigde, bre, nigde ne želi da, doći. Da, za to vam svaka čast, pa to je jako bilo viralan, ja sam ovo poslušao čim kad je izašao. Ne želi doći nigde, jednostavno čovjek ne želi da se pojavljuje u medijima i to je tako. Koliko vam je pregleda to internet? Dost. Da, ali to je ono čudo, svaka vam čast, ono, to vam je, mislim, iskreno, sa novinarske strane, to vam je jedan od najjačih intervjua, s obzirom koliko ga je teško dogovoriti. Ja, jako ga je teško dobiti. Eto, čovjek se povukao, živi tamo u Holandiji, ne bavi se više ni muzikom, ni s ničim od toga, tako da...